sum će sjaj, u modi je ptiči poj, novo perje, novi kroj. Kada zimi dođe kraj, u modi je sum će sjaj, u modi je ptiči poj, novo perje, novi kroj. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Modu tera novi list, novi kliker, novi klis. Jutro peva sveti dan, svet je nov komolovan. Modu tera novi list, novi kliker, novi klis. Jutro peva sveti dan, svet je nov komolovan. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Se još raduje proleću? Mi! Strahinja? I mi se radujemo. Se svi radujemo proleću? Da! Posle one duge zime došao je red i na to proleće. Dobro. Nije bilo zime. E sad ovako. Šta je nama, možeš, šta je nama najavilo dolazak proleća? Andreja? Nama je najavio dolazak proleća Laste. Znači vesnici proleća neki. Koji su bili? Laste, rode, ilje patrije, guske, visima, aha. A sunce kakvo je? Sve je? Nije zubato. Nije zubato skoro, a sve je kakvo? Topli. Jače, toplije i tako. E, dobro. Dobro. Kad je takva situacija, onda idemo dalje. Molim Sofiju da dođe do mene. Samo da čujete uputstvo. Sofija će sada da... Izvoli, Sofija. Sofija će sada da ide od grupe do grupe. Svako će izvući jednu cedulju i onda će sesti, otvorit će onu cedulju, sešće, pokupite stvari, znači stavite pripremljene stvari, kad izvučete cedulju, sešćete za sto na kojem je isti takav, na kojem je isti takav znak. Izvoli, Sofija. Na zdravlje. Ajmo brzo samo, ajmo brzo. Rekla sam pernice da se spoje. Opa. Zatvori svesku. Plasta. Gde su stvari tvoje? Dobro. Čekaj. I vama je ostala. Visi baba. Molim. Ljubičica, čuj mene, visi baba. Ajmo, ajmo. Brzo, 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 da vidimo šta je bilo. Šta si izvukao ti? Ajmo! Ovdje su lastice. Šta si izvukao ti? Sedi ovdje. Šta si izvukao? Idi tamo gdje je ljubičica. Ajmo. Gdje je ljubičica? Dođi, Zarija. Gdje su? Šta ste izvukli vi, ljubičicu? Su svi izvukli. Ajmo, izvini.
Šta si izvukao? Si svi izvukli? Dobro, sedi. Jesmo izvukli svi lastu? Stavite ovo na sebe. Jesmo izvukli svi lastu? Ne. Sunce, stavi lepo to. Po sebe, ajmo, ajmo. Sofija, šta si izvukla? Rodu, brzo tamo. Ajmo. Gde ti je Roda? Ovo je papir. Sebi. Roda je ovo. Ajmo. Borise. Boris. Sedi tu. Šta si ti izvukao? Idi sedi tamo. Simona, idi sedi ti tamo, a ti sedi kod nje. Dobro, idemo dalje. Neka mi svako pokaže. Neka mi svako pokaže šta ima na grudima. Ne ceduljicu, cedulju ostavi na papir. Evo stiže. Ko ima Rodu? Izvolite. Ko ima Ljubičicu? Izvolite. Ajmo sesti svi. Dobro. E sada, neka stoji tu. Nisu sva deca danas došla u školu. Stavite preko glava, ajmo. Da vidim da svako stavi u ruku svoj znak. Grupa su Našce. Ovo su vaši zadaci. Svako će uzeti po jednu cedulju i zalepiti. U stvari, sačekajte, nemojte još zalepiti. Grupa Roda. Roda, izvolite. Grupa Ljubičica. Izvolite. Grupa Visibaba. Izvolite. I vi ste Last. E, dobro. Danas... Pustite, sačekaj. Sedi, Sofija. Drugo, tri. Danas ćemo mi ovaj dolazak proleća obeležiti na matematički način. A radit ćemo to kroz zadatke. Danas ćemo raditi, to jest obnoviti ono što smo učili o jedinici toliko puta manji broj i za toliko manji broj. Pišemo plavom ispod školskog rada naslov. Ispravi se kad pišeš. Jesu ovo rodice koje su višak, nek stoje tu. Kada budete napisali naslov, onda ćete ovim lepkom za papir da zalepite sada ovaj nastavni listić koji ste dobili sa zadacima. Imaš lepak. Da? Andrija, zalepi to. Fino, elegantno. Naravno. Andrija, lepi. Gde je lepo? Zajmite. Jana, vođa si grupe. Simona, vođa si grupe. Bojana, vođa si grupe. Anja, nisi vođa grupe.
vođa si grupe. Ako ste ovo zalepili... Jesmo zalepili? Svaka grupa će imati 10 minuta vremena da zajednički reši ove zadatke, a onda ćemo poslije da vidimo šta ste uradili. Zarija, zalepi pa da se krene. Ajde. I nemojte biti mnogo bučni. Znači, saradnja, da vidim kako je. Ti sedi kod njega ovdje, bit će ti lakše. Znaš. Sedi ovdje. Ne, ili Vuče, sedi ti ovdje, Vuče. Može. Može. Ispod zalepljenog nastavnog lista, znate kako smo do sada radili? Napišeš odgovor ili rad, dve tačke, idemo prvi zadatak. Pročitajte lepo, rešite. Nema priče, idemo, ajmo. Može, može. Vođa, vođa. Evo Tijana će biti vođa. Jel tebi daleko tamo da sedneš? Ako hoćeš, sedi ovdje da budete bliži. Ajde, dođi. Ajde. Jel teško? Da. Lepo da se postavi, samo požuri. Jel teško? Hoću lijepo pažnje da se uvijek. Teško, momci? Ne. Jasno? Dobro, dobro, dobro. Je li teško, Anja? Ne. Nije, dobro. Aha. Ako je negdje potreban odgovor, vi ćete lepo to dati. Radimo drugi zadatak. Ajmo. Kako napredujemo? Aleksandra, ajmo samo konstruktivno. Dokle ste stigli? Dokle ste stigli? Do drugog. Ajmo, ajmo. Ajmo. Da vidim dokle ste vi stigli. Odlično. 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 Ako treba pun odgovor, pun odgovor. Dobro. Thank you.
Jesmo pri kraju? Da. Dobro, dobro. Da li je neko još osim grupe Lasta? Da li je još neko završio, neka grupa? Ne. Dobro, ajte. Privodite kraju. Ajmo, još malo pa krećemo. Dobro. Grupa Last. Ko će prvi zadatak? Ajde, Jelena, izađi. Izađi, Anja će da diktira, može. Anja, diktiraj. Svi ostali pažljivo slušaju. Na grezi se nalazi 40 gnezda. Koliko gnezda se nalazi na bukvi, a koliko samo dva puta manje? Jecu, pričaj što pišeš. 40. Dobro. Koliko dva puta ih ima? Na bukvi, a koliko je samo dva puta manje? Šta znači to dva puta manje? Dva puta manje znači... Koji znak podrazumeva? Podeljeno. Dva puta manje. Andrija? Dvadeset. Sofija, molim te, tiše. Deco, prekidamo priču i pratimo. Šta ćemo reći? Odgovor je? Odgovor je na... Bukvi? Na bukvi ima 20 gnezda. 20 gnezda, idi na mesto. Da vidimo da li je grupa ljubičica uradila prvi zadatak. Grupa, ko je ljubičica? Ljubičica, vi ste, jeste uradili prvi zadatak? E, ajmo, ko će? Ajde, Simona. Neću reći da čujem. Dora, izvini, molim te, čitaj. To isto. Još jednom, Tara. Dora. Najveći broj četvrte desetice umanji četiri puta. Dobro. Moramo pažljivo da sluša. Odgovor će biti, koji je to broj? Znači broj 10 i koliko puta manje od 40? 4 puta, dobro, ide na mesto. Jana, gotovo. Mislim da smo se razumeli. Prekidajte rad i slušajte pažljivo. Ajmo dalje. Da vidimo ovako. Grupa Sunašice. Prvi zadatak ste uradili? Da. Nemanja, izvoli. Bojana, ti ćeš da čitaš. Ajmo. Koji broj je... Koji broj je dva puta manji od broja 18? 18 podijeljeno na 2. Dobro. Grupa Visi babe, aha. Znači broj 9 je? Tako je, bravo. Jedan aplauz za čoveka, bravo. Ili je dva puta manji od broja? Bravo, idi na mesto. Grupa Visi baba. Ko ste? Ajmo, Tara. Ajmo. Nina, čitaj. Pustite Taru da izađe. Čitaj. Jače malo, jače.
Emilija? Letele su tigre i dve rode. Još jače. Drugom danu puta manje. Koliko roda je preletelo kuću drugog dana? A? Znači, prvog dana, ako nisi čula, krov Bobine kuće, preletele su 32 rode. A drugog dana ih je bilo 4 puta manje. Osam. Odgovor će biti? Osam lasta, to jest roda je preletela. Dobro, hvala. E, dobro. Sada mi treba... Ne, sedi. Nina, hoćeš biti ljubazna da izađeš? Dođi vam. Glasno i jasno. Prekidaj svaki rad. Samo trenutak, jedan. E? Ko beše ovo? Roda. Da čujemo nešto o rodama. Roda je ptica koja živi u blizini bara. Rode ponekad stoje na jednoj nozi. To rade da bi ih bilo manje hladno. Rode su ptice selice. One zimi napuštaju svoje gnezda i odlaze u toplije krajeve. Vraćaju se kada dođe proleće. Rode se hrane žabama, insektima, drugima i svim životima. Dobro. Hvala lepo. Dobro. Idemo dalje. Koja grupa još nije bila? Grupa roda. Vi ste bili? Nismo. Aha. Dobro. Ajmo, Emilija. Mogu da diktiram? Može. Tebi je to isto prvi zadatak, je li tako? Ja to broji 40 lasta. Pročiti ceo zadatak. Sletelo ih je dva puta manje na hrast. Koliko se lasta odmara na hrastu? Sletelo ih je dva puta manje na hrast. Na hrast. Da vidimo mi koliko pričaš što pišeš. 10 podijeljeno na 2. Dobro. Dobro. A šta to 20 označava? Šta odgovara, čemu odgovara taj broj? Šta pokazuje taj broj? Kaže, ja to broji 40 lasta, sletelo ih je dva puta manje na hrast. Koliko se lasta odmara na hrastu? Ne čujem te nešto. Na trojku. Hrastu. Hvala lepo. Dobro. Dobro. Da vidimo koja grupa nije bila još. Dobro. Idemo na drugi zadatak. Ajmo grupa roda. Rodice gde... Ah, vi ste bili sad. Ljubičica. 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 Dora, ajmo. Može. Prošle godine u maju bilo je 28 sunčanih dana. Koji je to beše mesec? Maj. Piši tamo šta treba. Dalje. U aprilu za 19 dana manje. Priči što pišeš, Dora. Manje 19 dana manje. Manje 19. Dobro. 28 manje 18. Dalje. 18 manje 9 jednako je 10. Idemo dalje. A u maju 4 puta manje nego u maju. Piši kratko na maricama, pošto je mama, da se razlikuje mart od maja. Mama, piši.
M-m-r-m-r. Simone, izvini, morat ću da ponoviš za Martu. A u Martu četiri puta manje nego u Maju. Koliko je Maju? Maju je 26. Da, sad treba da izračunamo četiri puta manje koliko je. 8, 4, 1, 2. Da, pitanje je... Koliko dana je sunce sijalo u toku sva tri meseca zajedno? Kako će mi to? Može. U je od ukupno. Jel da? Dobro. Ima li je? 28. U aprilu je bilo. Dobro, dalje. A odgovor će Dora biti? Ukupno? Ukupno je bilo sunčanih dana. 44, idi na mesto. Da li je ovo do sada bilo jasno? Da li ima da je nekome nešto nejasno bilo? Od onih koji su pratili. Da li je ovo jasno, deca? Još jedno pitanje. Ne treba ništa sam jašta. Dobro. Da vidimo. Laste, gde ste? Laste, ajmo drugi zadatak. Ko je bio od vas malo pre? Jelena, ajmo Andreja. Ajmo. Može. Svi pratimo. Piši tamo vaš drugi zadatak. Broj 16 umanji njegovom polovinom. 16. Dobro. Čekaj. Umanji njegovom polovinom. A minus? Izvini, molim. Hoćeš tom polovinom da je umanjiš, jel' tako? Dobro. Da li je postavka ova jasna? Da. Svima? Dobro. Sve je prosto. Dobro. Tako je. Uvek se računa ono što je prvo u zagradi. Dobro. Ajmo dalje. 16 podeljeno na 2 je 8. Dobro. 16 plus 8 je 8. Da li smo broj 16 umanjili polovinu? Kaži mi koliko iznosi polovina broja 16? Polovina je 8. Idi na mesto, dobro. Da vidimo dalje. Grupa su našce. Veliki izbor. Nemanja, ti si bio, ali tako? Pa da nećemo. Aleksa, izvoli. Dobro. Boće, možda čitaš to? Piši opet tu negde drugi zadatak, ispod. Molim. Ne, ovde napiši drugi. Jasna je nabrala 20 visibaba. Mina za 4 manje od nje. M. Ispod piši to za Ninu. Minu. M. Pričaj šta pišeš. Tako je, to je za 4 manje, jel' tako? Dobro. Koliko je to? Dalje, Boća. A bude 4 puta manje od Jasne. Anja. Polić. Čita, Boća.
ovo posle pročitaš. Izaći ćeš ovdje kod sudove. Stani samo tu. Malo jače da te čujemo svi. Znači, Jasna ima 20 visi baba, Minja za 4 manje, to je? Dobro. A Buda? 4 puta manje, od Jasne. Jasna ima koliko? Jednako je 5. Ovako, kaži mi, Boćo, šta se traži u zadatku? Stavi tu crtu, da. Nama to znači da pišemo ispod kad nemamo mesta, pa onda pišemo ispod. Koliko ukupno su nabrale tih ljubičica? Tih, visi baba. Glasno i jasno. Ukupno, da vidimo koliko je. 20. Može mi dobro. Sam plan. Znači, Jasna, Mina i Buda. Da vidimo, 20 plus 16 plus 5. 20 plus 16 je 36. Dobro. Odgovor će biti? Ukupno, da. Su nabrale 40. Okreni lepo taj znak da te vidimo. E, tako. Dobro, idi na mesto. Samo trenutak jedan. Sad ćemo da vidimo nešto o drugom vesniku proleća. Glasno je. Visi babe su od davnina poznate u kulturi povezivane sa prolećem. Ljudi su je doživljavali kao prvi cvet koji se pojavljuje posle duge sumorne zime. U prirodi rastu saraniku, a sve se češće gaju saksijama i kao baštinske biljke u vrtovima. Visi baba obično raste saraniku u listopadnim mešanim i zimzelenim šumama, na livadama kraj rijeka, iz potorke i u brbaki. Mala visi baba. Na metalnoj travici veselo se smeje, zelena je kapica, a curica ne. Spustila je travicu jer se vetra boji, to je mala visi baba što u polju stoji. Bravo. Bravo. Hvala. Hvala. Jesmo se malo odmorili. Ajmo dalje. Ajmo, ko još nije drugi zadatak? Koja grupa još? Ajmo, visi babe. Ajde da vidimo taj drugi zadatak. Jano, izađi. Evo, Tara će da diktira. Izvini. Aha, sad možeš da pređeš ovde. Koji broj je 4 puta manji od zbira brojeva 37 i 43? Šta ćemo prvo da napišemo? Zbir brojeva, tako je. Pričaj šta pišeš. Samo, ne treba ti stolice, samo ovaj deo ovde. Dobro, zbir brojeva treba da umanjiš 4 puta. U stvari, koji je broj za... Koji je broj 4 puta manji? Sad sam ja rekla što ne treba. Tako, zbir brojeva jeste. Koji je to 4 puta manji? Imamo prvo zagradu. 37 plus 43 je 80. Kad pre izračuna? Dobro. Koji je to znači broj? Koji je manji? Broj 20. Hvala lepo, doviđenja. E, ovako. Ovako, ove zadatke koji su preostali vi ćete završiti kod kuće. Otvorit ćete knjigu 2B. 2B. Samo da vidim stranu. Strana će biti 113. Pišem stranu. 113. 2B. Zaokružite to. Ne, da počnete da radite. Radit ćete nešto drugo. Svako od vas će dobiti, ako je proleće, da je proleće. Sliku.
koju ćete, sad ćete malo se odmorite. Zatvorite knjigu za matematiku, svesku. Svako će dobiti ovaj, i da obojite. Sedite svi. Kako želite. Evo, vidite. Ovo što ste dobili ostaje vam za uspomenu, naravno. Nema na čemu. Izvolite. Jesu svi dobili? Opa, jesu svi dobili? Andrija, hvati. Ti dobio, jesi? Jeste svi dobili? Kako god želiš, to je više gdje. To ću poslije da pokupim. Ajmo, jesu svi dobili? Jesi ti dobila? Evo, dobro. Izvoli, bori se, daj nam taj više. Evo. Izvoli, ko nije još dobio ovo? Drvenim bojicama. Ko još nije dobio listić? Da li su svi dobili? Anja, si dobila listić? Gde sediš ti, Anja? Dobro, da vidi učiteljica. Sedi, Zarija. Jesu ovdje svi dobili listić? Emilija, si dobila listić? Thank you.
zahvaljujemo gostima koji su nas posjetili i svim onima koji su pomogli da se realizuje ovaj čas kako treba. Da, nadam se da vam se nešto malo dopalo. Tako, mi smo se potrudili i tako. Sada će deca ovako, pošto su deca na prvom mestu, deca će prvo ovako da spakuju ovo u sveske. Pernice će da zatvore i sve će ovako ostaviti na stolu. Uzet će jaknice, uzet će ono što im treba za užinu, polako i sići dole. To je sići u dvorište. Ovo vam ostaje kao uspomena. Listić i ovo kao uspomenu. Kada zimi dođe kraj, u modi je sunčev sjaj, u modi je ptiči poj, novo perje, novi kroj. Kada zimi dođe kraj, u modi je sunčev sjaj, u modi je ptiči poj, novo perje, novi kroj. Sunce greje, sve se smeje, proleće je, proleće je. Sunce greje, sve se smeje, proleće je.